Tender is the night, so tender is the night. There's no one in the world except the two of us. Strepite, osjećate nesigurnost, nelagodu, teskobu u grudima ili nešto još mnogo teže i gore. Šta se krije iza straha? Da li je to možda naša najsnažnija manifestacija želje za životom? Strah je zapravo ona elementarna emocija, to je spada u te bazične, osnovne emocije i to je zapravo jedna urođena reakcija koja se javlja uvek kada smo ugroženi ili da budem još precizniji, kada mi mislimo da smo ugroženi, kada zamišljamo. Dakle, to je reakcija na opasnost koja je tako, da kažemo, programirana, naravno biološki, da jednostavno se sva energija sakupi, da se mobiliše organizam kako bi tu opasnost izbegao, bilo bekstvom, bilo da se suprotstavimo toj opasnosti, znači ili bekstvo ili borba. Očigledno da strah ima vrlo važnu ulogu za naš opstanak. Osećanje straha je osećanje kad procenimo da nas ili nešto što je nama važno ugrožava nešto što je jače od nas. Jer ako nas ugrožava nešto od čega smo mi jači, onda se pojavljuje ljutnja. Znači zahtev, postajemo agresivni, teremo realnost da se uklopi u naše očekivanje i tako dalje. Međutim, kod straha imamo tu automatsku procenu da ne vredi da se mi tu suprotstavljamo, nego treba da se sklonimo, da izbegnemo, pobegnemo, da se zaštitimo na neki način ili da zaštitimo tu neku našu vrednost. Zašto je dobro plašiti se? A kada treba uključiti alarm za opasnost jer tonemo u patologiju? Dakle, strah je jedna urođena reakcija koja je evolucijom oblikovana. Znači, ona je filogenetski programirana i strah ima vrlo bitnu jednu funkciju. Funkciju da nas sačuva od opasnosti. Zato je strah nešto potpuno normalno. Svi ljudi misle koji da je bilo bolje da nemamo straha, da se ne plašimo, u velikoj su zabludi. Kad se ne bismo plašili, mi bismo jednostavno bili žrtve prvih većih opasnosti na koje bismo naišli. Taj strah za opstankom je nešto što je u našim genima. To funkcioniše vekovima u nama. Ljudi su od uvek imali taj problem straha za opstankom. I to ne može da se reši samo na ovom mentalnom i emocionalnom planu. Taj problem se rešava tako što prihvatimo da je normalno i prirodno da mi kao i svako živo biće imamo strah za opstankom. I kad je u pitanju strah, odnosno ugrožavanje od strane neke, da kažem, više sile, to je cela porodica strahova. I recimo jedna od procena je da li možemo ili ne možemo da se sklonimo, da pobegnemo. Jer ako procenjamo da možemo pobegnemo, onda se pojavljuje u nama, da kažem, adrenalin koji nam omogućuje da, ne znam, trčimo što brže, da vrlo brzo reagujemo, jer je to u stvari i poenta cele priče, da li smo uspjeli ili nismo uspjeli da pobegnemo, ali tako. Međutim, postoji takve situacije gde ljudi shvate da ih ugrožava nešto što je jače od njih, ali ne mogu da pobegnu. I onda se pojavljuje ta vrsta straha koja se naziva užas. Znači, to je ono kad se ljudi okamene ili izgube svest, onesveste se,
Znači, osjeća se potpuno bespomoćno. E sad, ono što je između, to je panika. Znači, panika je možda mogu, možda ne mogu da pobegnem, ne znam, hajde probam. I onda ljudi kad se uspaniče pokušavaju da za jako kratko vreme probaju raznorazna ponašanja, ono što kažu kao muva bez glave. Ali sve u nadi da će nešto od toga što su pokušali biti rešenje i da će moći da pobegnu. I panika se uglavnom povezuje sa nekim situacijama gde ćete za, ne znam, par minuta će se desiti katastrofa. Sasvim nešto drugo je patološki strah. Dakle, patološki strah bi bio ne ovaj racionalan strah, strah od nečega što je realno opasno, nego to je jedan iracionalni strah, bolesni strah od nečega što čovjek misli da je opasno, zamišlja da je opasno, a to zapravo vrlo često uopšte nije tako opasno. I to su onda fobije. Znači, fobije su, možemo tako da kažemo, bezrazložni strahovi. Da bismo razlikovali fobiju od straha, strah pre svega ne može se smatrati da je patološki ako je u skladu sa uzrastom. Znači, moralo bi da bude da, recimo, ako se odrastao čovek plaši mraka, to je fobija. Ako se dete plaši mraka, naravno da to nije fobija. Kad govorimo o tome, o toj razlici između jednog patološkog straha i jednog zdravog straha, mislim da bi bilo pošteno da se kaže da ta razlika nije tako apsolutna, nije tako drastična. Znači, uvijek postoji taj kontinuitet. Možda najbolje da to objasnimo na primjeru. Evo, recimo, upravo čovjek koji se izuzetno bavio strahom, fobijama, koji je razlikovao neurotični strah od ovog realnog, to je Sigmund Freud, on je imao strah od putovanja. Dakle, to je bio jedan prilično bolestan strah. To ne znači da on nije uopšte putovao vozom, imao je strah od železnice, ali je imao neku nelagodnost, odlagao je nekad putovanja, znao bi da kasni i tako dalje, ili dođe previše rano. Sve su to simptomi, ali čovjek mnoge svoje te, da kažem, iracionalne strahove možda i može da obuzda, da kontroliše. I dokud može da ih obuzda, to se ne smatra bolešću. Se razlikuje od straha, ona je u izvesnom smislu srodna, slična je strahu, ali je to dosta blaži oblik straha, zato se nekad i naziva, ne znam, teskoba, zebnja i označava nešto što je strah, ali ne strah od nekog određenog predmeta, od nekog određenog objekta, kao što je to, ne znam, strah od visine, strah od zmije, strah od groma i tako dalje, nego je to više jedan neodređena slutnja. Dan će nešto možda strašno u budućnosti da se desi. E sad, strepnja, to je, kažu, ili anksioznost, kako se to medicinski kaže, je ljudska situacija. Znači, niko od nas nije vidovit, ne znamo šta će biti. I onda ljudi u nekim turbulentnim vremenima, kad dolaze do nekih promjena socijalnih ili recimo kriza, bit će otkazi, ne znamo šta će, a imamo kredit, imamo decu koju školujemo i tako dalje. I onda ljudi gledaju tu budućnost i osjećaju se nesigurno, anksiozno i plaše se šta će biti. Tako da je ta anksioznost, ta strepnja u stvari jedno, da kažem, egzistencijalno stanje čoveka, kako je rekao Jean-Paul Sartre, bačeni smo u svet. I onda u tom svetu, jel tako, koji je veći od nas, postoji te neke više sile i onda nam jedino ostaje da
se nadamo da ćemo dobro proći, ali se istovremeno i plašimo da to neće biti tako. Olako prihvatamo da ne treba ništa da nam smeta. Ali to nije sada baš nešto što mi hoćemo ili nećemo, to je neki rezultat civilizacijskog razvoja. Društvo je poslednjih 50-ak godina, posle Drugog svetskog rata, išlo u tom pravcu. Znači, prethodnih svih onih vekova je borba za goli opstanak bila takva da vi u stvari niste ni imali ono što se, recimo, u literaturi zove slobodno vreme i dokoličarska klasa. Danas mi očekujemo da za svaku bolest imamo lek, da u svakoj prostoriji bude klimatizovano, znači ne bude ni toplo ni hladno, da porođaj koji je prirodno dat da bude sa jakim bolovima, da ne bude. Znači, ta neka paradigma je potpuno izmenjena i sad svaki put kada nešto nije dobro, vama je to uznemirenje. Ono što se dešava da mi od toga pravimo dramu sada, razumete, zato što je došao račun ili nešto se desilo, pa je onda taj prirodni, normalni strah za opstankom, kako bih rekao, potpaljen. Sada, ono što treba da uradimo je da tu dramu spustimo i da vidimo kako da to samo primimo kao signal, kako da razradimo opcije, kako da ne zavisim samo od jednog posla i od jedne situacije, kako da ne budem toliko siromašan da zavisim samo od jedne opcije. Ajde da imam više opcija. Sve te vrste anksioznosti, strepnje, strahova danas su u igri i to je nešto što verovatno je u kliničkoj suici uopšte zauzima najviše mesta. Naravno, ljudi se snalaze kako znaju i umeju, tako da upravo zbog toga znamo da je potrošnja benzina izuzetno velika, to su milioni ovih kutija koji se troše samo kod nas, jel, u Srbiji. Naravno, to može da umiri onaj autonomni nervni sistem i da malo ublaži tu svakodnevnu anksioznost, ali to nije rešenje. To je simptomatska terapija. Pravo rešenje jeste da čovek nađe neki svoj unutrašnji mir i makoliko to možda zvuča ovako optimistički ili utopijski, da nađe načina, da nađe strategije kako da ovlada svojom svešću i da ne dozvoli taj haos, taj nered. Jer u stvari to, ta anksioznost stvara jedan potpuni nered u svesti i stvara ta, kako se to kaže stručno, disforična osjećanja. U principu živimo u iluziji da posjedujemo stvari, moć, da kontrolišemo situaciju. Ali da li je baš sve to tako? Mnogo je onih koji tvrde da je samo nesigurnost sigurna. Dakle, očigledno je da mi živimo u jedno vreme koje je izuzetno stresno. Veoma su brze promene u tehnologiji, tehnici i ljudi nemaju kapacitet da mogu to sve da apsorbuju. Osim toga, mi živimo i u vremenu velike nesigurnosti. Ljudi koji rade plaše se da će biti otpušteni. Oni opet koji ne rade posebno su zabrinuti za svoju egzistenciju, nezaposleni. Tako da sa svih strana čoveka vrebaju neke velike opasnosti, teškoće i čovek se osjeća bespomoćnim. Ako ne uspe da savlada jednu, dve, tri ili četiri tako velike teškoće, onda dolazi do toga što se naziva u psihologiji naučena bespomoćnost. Onda čovek više ne veruje u svoje snage i u zalud je da mu govorite budi hrabar i budi jak, ne boj se. Jednostavno, čovek se navikne da ne uspeva i čak i tamo gde bi mogao da uspe, jer je potpuno izmenio svoj stav prema životu, on neće uspeti. Dakle, naravno, postoji i tu izlaz i upravo kao što nas neuspesi
vode do tog osjećanja bespomoćnosti, ako krenemo sa nekim malim uspesima, pa onda nam se apetiti otvaraju, pa idemo ka sve većim i većim, e onda dolazi do onoga što se zove naučeni optimizam. Znači, pesimiste učimo da pozitivno razmišljaju, da osim toga što su zabrinuti, da imaju pozitivnu viziju budućnosti, jer to je ono što ljude tera da idu napred. Znači, želja, ta životna energija, volja da se nešto uradi. A sa druge strane, ove koji su optimisti, učimo da prepoznaju da je zabrinutost isto tako korisno osjećanje. I to je nekako najbolje. Strah mobiliše ljude jer se uplaše za sebe, za svoju porodicu, za zajednicu kojoj pripadaju, za identitet i tako dalje. I zato je on vrlo moćno pokretačko sredstvo, znači za mobilizaciju. I to političari koriste i oni često crtaju, kako mi kažemo, dramske trouglove, gde su oni spasioci, a ko je žrtva? Žrtva je taj čovjek koji je u stvari uplašen, a on je uplašen neke više sile, to je agresor. To može biti drugi narod, drugi ljudi, finansijska situacija, izbjeglice, teroristi, bilo šta, ili tako dalje. I onda ljudi prosto zahtevaju od političara da ih zaštite, da povuku neke poteze. I sad postoje tu ozbiljne sociološke teorije koje kažu da je produkcija te opasnosti i ugroženosti toliko velika da mi praktično idemo ka nekom totalitarnom društvu gde ljudi se toliko, iako bolje žive, toliko se osjećaju ugroženo i uplošeno da prosto zahtevaju od političara da totalno pooštri kontrolu svega. A u potpuno kontrolisanom društvu se gubi sloboda i to nikako ne bi bilo dobro da se desi. Svi vlastodržci sveta su od iskona znali za to da je to najbolje sredstvo za vladanje. Tako da strahovlada, bez obzira što je možda u 20. veku dostigla neke svoje vrhunce, verovatno je oduvek bila nešto što je najlakši način da ljudima ovladate. Dakle, ako kod ljudi stvorite taj strah i ako ih ubedite da su oni nemoćni, a vi ste moćni, onda možete zaista vrlo dugo da vladate, naravno sve dotle dok ljudi ne savladaju strah. I po pravilu, naravno, nijedna strahovlada nije večito opstala, ali to jeste jedno, da kažem, vrlo efikasno sredstvo, jer ne morate čak ni da upotrebite silu, dovoljno je da vi zapretite tom silom da postoji ta pretnja i čovek koji je razuman, koji zna da zamisli šta će se desiti, on će da odstupi. Svaki čovek ima taj kompas u sebi i ne treba mi da ga usmeravamo. Razumete? Naše je da ga učinimo senzitivnim, da on prosto te signale i te impulse, koji, ovo, o čemu smo govorili, emocije ili misli ili to, kako da budemo senzitivni i da primimo sve to što ili dolazi s polja ili reakcije iznutra. I kako sada da dobro gazdujemo sa time? Na što nas to navodi? Na što nam to ukazuje? To je možda neki signal, možda nam pokazuje neki put, možda je pravac, možda je ovo, možda je to put ka bogatstvu umjesto strah ka opstanku. Razumite, možda, kako kažu, kod svakog čoveka jednom životu stane zlatna kočija. Ali da li će se ukrcati? Razumete, zašto se nije ukrcao? Pa zato što je bio propte, on nije video to. Strah je vrlo korisno osjećanje i recimo ono što recimo vojnike ili policajce uče, to je da poštuju svoj strah. Da kad se oni uploše, da je to u stvari signal da su u situaciji koja ih prevazilazi i da bi bilo bolje da se zaštiti i da pozovu pomoć, a ne da rade neke ludo hrabre, da ne vuku takve poteze. Jer hrabrost je u stvari kad osetimo, kad procenimo dobro situaciju, ali jedan deo nas se uploši, pa mi ipak uradimo to. Znači, uprko straha nešto uradimo. A luda hrabrost je kad u stvari nema šansi da izađemo iz te situacije i to je u stvari samo destruktivno. Tako da muškarci su nekad, znači muški, da kažem, trening za muškarce bio takav da pravi muškarac je onaj koji je jak, a jak je ako se nikad ne plaše, ako nikad ne plače, ako je kao kamen, kao stena i tako dalje. Međutim, naravno,
svi se plaše i onda baš ti jaki muškarci, njima se može pojaviti, mogu im se pojaviti napadi panike. To otprilike znači da iz potpuno njima nepoznatog razloga osete neki strah koji ih preplavi i bore se protiv toga i to je naravno razlog za psihoterapiju. Možemo li da donesemo odluke? Znate, veliki problemi nastaju zato što čovjek ne može da se pozicionira, ne može da donese odluke. Ja volim onu izreku od Ive Andrića koja je rekao sve puste neminovnosti. Znači, ljudi se osjećaju gurani u ovom pravcu, u onom pravcu, razumete? Prosto kao da nikad oni sami nisu odlučivali. U toj školi sam otišao, tu bila najbliža, mamo, tata želeo, razumete? Ona ostala u drugom stanju pa sam se oženio, razumete? Znači, negde X, stalno su neke neminovnosti i malo ima tog momenta kada mi sami kažemo ovo je moj izbor. Znači, idemo kroz život, tačno znamo šta želimo, verujemo da ćemo to ostvariti i dobijemo energiju da idemo ka tome, a istovremeno se pitamo šta sve može da nas spreči na tom putu i to je ta ravnoteža, u stvari ona dobitna kombinacija. Postoji neki način na koji možete sebi pomoći da u određenim situacijama odredite koji su vaši prioriteti. Znači, dovoljno je kada nešto zapenite da postavite sebi pitanje koliko vam je to važno. Ja to često sebi kažem ili nešto što mi je teško kažem sutra će to biti juče. Znači, moramo na neki način i sebi da pomažemo, jer postoje stvari, nekako moram da vam kažem da priroda ili neko već od uzgore nekada opominje kada preteramo. Znate? Tako da možemo i sami sebe da zaustavimo u trenutku kada hoćemo još više, brže i tako dalje. Nema potrebe. Možemo mnogo toga postići i ako idemo sporije. Sve će ostati iza nas, a sve što ne proživimo umreće zajedno sa nama. Spoznaje modernog čoveka savremenog doba. Priznaćete da nema suštinske razlike od one stare rimske. Carpe diem.